Izvini, to je inače moje mesto. Ja tu sedim. Ćao, Nenade. Znao sam da ćeš da počneš da izlaziš u ovu kafanu. Tačno sam znao, čuo si od drugih, tačno znam i ko ti je rekao. Nisi baš morao ovde da dolaziš. Ima toliko drugih mesta po Novom Sadu, ti si baš navalio ovde. Znam da me tražiš. Tražim ja tebe. Meni je jako teško zbog svega što se izdešavalo između nas. Bili smo najbolji drugari. Oprosti mi zbog svega, molim te. Izvini što sam tati rekao onaj dan da te zaposli da radite sa onim azbestnim pločama kad si kašljao 7 dana pa si me zvao da kažeš da je moj tata hteo da te ubije. Si vidio na kraju da te nije ubio, ostao si živ, čoveče. Ali izvini zbog toga. Sve ti opraštam. Sve ti je oprošteno od ovog momenta. Dobro, dobro. Nema veze. Samo ti mene ignoriši. Mogu ja da pričam koliko hoću. Ali ja više ne mogu da izdržim. Kap je prelila čašu. Ne mogu noćima da spavam. Razmišljam o tebi i o Marijani. Doduše s njom sam bio par meseci, ali nisi morao baš odmah sutradan da se smuješ sa njom. Mogu si začekati nedelju dana bar da prođe. Nema veze i to ti je oprošteno. Izvini, molim te, što sam pričao drugim ljudima da imaš brown zube i da ti gajba liči na deponiju. Ja sam mislio da sam ti to rekao. Nije to ispalo kao da sam ti pričao iza leđa, ali oprosti mi zbog svega. Ne mogu više da izdržim, čoveče. Hoću da se pomirimo. Znam da ti nije do priče. Znam zašto ćutiš. Sve mi je jasno. Ali ovaj put mi oprosti. Evo, opraštam ti što si se smuo sa mojom bivšom devojkom. Opraštam ti što si spavao sa mojom bivšom ženom. I to ti opraštam. Doduše, ja tebi nisam rekao. I ja sam sa tvojom bivšom ženom spavao, ali sad smo valjda 1-1. Sad možemo da se pomirimo. Ajde da zakopamo ratne sekire, da budemo ponovo drugari. Evo kad te molim, prestani da me ignorišeš. Oprosti mi za sve što sam pričao o tebi. Oprosti mi za sve nedaće. Mi smo bili najbolji, seti se. Ajde da se družimo ponovo. Evo, nema veze, sve ću da zaboravim. Sve. I ono veče kad si otišao s mojom drugaricom da je pratiš kući jer si bio pijen, pa si me sutradan slagao da je nisi poljubio, pa sam morao da je zovem da je pitam, jeste se ljubili? Rekla je, niste, ali ne mogu ni njoj da verujem ko što ne mogu ni tebi. Evo, molim te, oprosti mi. Nenade. Nenade. Nenade! Nenade! Živane, pa gde si ti, čoveče? Ajde popijemo nešto.